Veliki pozdrav, dragi moji. Čuli smo ovih dana o raznim potresima, zemljotresima i da progledamo šta kažu zvezde u budućem periodu. Nedavno je bio u Mladenovcu, sinoć je bio u Kragujevcu, ta neka jačina na 4 stade mi mozak na po Richteru stepena. I sada da vidimo da li će se nastaviti i odakle polazi gledajući kroz natal cela ta situacija. Uran je u znaku bika. Bik je zemlja. Uran je u svom padu. Onda ko je krenuo tranzitirati, svašta se ispod događalo u svetu. Počeo od zemljotresa, od zagađenja prirode, više aktiviranja. Nedavno je bio i summit vezano za klimatske promene. Da se nešto preduzme. Pa vulkani, pa oluje, tornada, nepogode, svašta, nešto što sam govorila još pre 2-3 godine, opomena, nebo se sušiti ne da, pa i ovaj virus, za koji neki tvrde da je veštački, za neki prirodno, da je pobegao iz laboratorije. Bik bi rekao prirodno, Uran bi rekao moguće i da je neko eksperimentisao i da je to otišlo u svet, da postoji, postoji sigurno. E sad ga treba zaustaviti, naravno. I onda gledamo u znak ribe, gde je ponovo Neptun retrogradan iz trećeg cuga ribe, trojka, znači tri puta može biti taj talas, nestane pa opet nestane. Ovo je treći talas koji treba zaustaviti i prebroditi i završiti više sa tom pričom. Ne može dalje biti, bar ja sada zaista tako mislim. Što treba da se po kolektivnom imunitetu, već stižu i vakcine, da se dotaknem i te teme, moram se dotaći svega, jer to sve dolazi iz ovog Urana u biku, koji je negde se pobunio u celom svetu da se preduzmu mere. Samo da rata ne bude, to ću uvek naglasiti. Ajmo se izboriti sa prirodom, ajmo se izboriti sa zdravim razumom da prednjačim. Da ne ide ono ludilo, biti poseban pa praviti se naopako. Svaki čovjek je za sebe poseban, mislim ono od nekog ludila potrebe da budete različiti non stop. Različujemo se po prirodi rođenja. Natal je svaki za sebe originalan, tako su i ljudi. Treba biti svoj u smislu i onda je tu posebnost, a ne. Mislim ono, onako kakvi ste. Svi ljudi imaju zajedničke, naravno, osobine, ali vitoperenje, kako da vitoperite sliku, nije to to. Onda je to veštački, kao što se sumnja na veštački virus. Ajmo se vratiti u svoju poziciju, ono što i zapravo jesmo. Najpre budimo ljudi. Bolji ljudi. Kako i želimo da svet vidimo, ajmo da popravimo tu sliku, da je vratimo onako lepo na zid. U ekran, pa da je gledamo sa lepšeg pogleda i srećnijeg. Jer samo tako možemo zaustaviti sve ovo što se dešava. I verujem da u narednom periodu dok je Sunce u opoziciji sa Uranom, bit će još tih blagih potresa. On ide sada u egzaktnu opoziciju i pravi kvadrat sa Saturnom. Uran, Saturn su sve vreme kvadrata. Sunce još i Škorpiona dodatno vuče, pravi taj krst gde Saturn je izlazni ventil, a dispozitor je Uran u biku, opet potresi. Može se odnositi na više stvari, sad se zaustavljam na ovome, da može da ide taj potres od 4 do 6 Richterove skale, i negde u svetu sad bit će sigurno, pošto uskoro Venera prelazi u znak Jarca i može biti
i u Srbiji, i u svim zemljama znaka jarca negdje prisutno. Makedonija je znako jarca, onda Bugarska, Albanija, sve su znako jarca, mada Juranu biku ne može da potkači ove delove koje su vezane u znaku bika, Vojvodina, Bosna, Španija, Grčka, svašta nešto još može, negdje još dalje u svetu, sad da ne ulazim u to, ali može se očekivati, jer ovo je bukvalno sad tako neki period ponovo tih potresa koji sad mogu biti jači, a onda ide blago smirivanje tla. Venera je u jarcu, jarac je vezan isto za zemlju, srodan znaku bika, i gde se nalazi Pluton, koji sve ovo vreme od 2009. pravi čitavu transformaciju. Ono što kažu, jacem vrata Saturn, kostor galaksije, znači i Pluton koji bunari i iskopava, svašta je nešto do sad ispoznato, i neke i u arheologiji svuda nešto što je razotkriveno. Još dok sad Mars je u tranzitu u znaku Škorpije, i on će doprineti do tog nekog buškanja nekih situacija, pa izazivati čak, što može da se odnosi i vezano za pokrajinu Kosovo, za znaku Škorpije, jer Mars ide prema Suncu i Uranu, i opet će se tu mogu poteći neka pitanja, mada je već bilo ono kao izbor za mis, pa da neko provokacije to može opet da radi Sunce u Urane, promišljenost ili neke tako neke stvari koje nisu lepe. Ja smatram da ljudi svuda mogu da žive ukoliko su ljudi bez te neke zle krvi. Čemu to? Ne, bespotrebno je, smatram. Treba izbjegavati sve vrste sukoba, jednostavno učiniti ovaj život lepšim. Nije tako dug da bi mogli da sa njim se odnosimo kako ko stigne, nego ajmo da budemo bolji ljudi i da uvažavamo jedni druge. Najviše mrzim onu rečenicu kada neko kaže neću da mu dam na značaju. To kad krenje od djetinjstva, neću da mu dam da značaja, značaju stvara komplekse kod ljudi. I onda taj bunt raste godinama. Kad nekog na neke, to je jedan vid podcene, podcenjivanja. I onda dođe do eskaliranja, do kompleksa niže i više vrednosti. A deta tu normala, biti normalan, uvažiti ljude od djetinjstva, tu se pravi velika greška u odgajanju i sutra omladine, sutra ljudi iz našeg društva. Pustite je, ali kasno bude kasnije kada već ta osoba odraste i shvati ko je i šta je, i onda se javi one i revolt i ljutnja i osveta. To je nešto što treba izbjegavati. Svaki čovjek je priča za sebe. Naravno da treba, ako nemate što da kažete, onda bolje biti prećutati, ne ulaziti u neke priče ili pak praviti nešto što će da vam se vrati kao bumerang. To je nešto što, to je psihologija faktički ličnosti. Ja sam uvijek govorila, volim da dam ljudima na značaj, jer znam s kim imam posla. To je jednostavno tako. Ali to je već, da je to dato detinjstvu, ne bi do toga dolazilo kasnije. Sad opet ja da ne preširim priču odoh psihologiju, filozofiju. E sada, kada je ovaj period ispred nas, bit će Venera jedan bliži period u znaku jarca i može doći do takvih nekih problema, znači zemljotresa, možda i vulkana, aktivacija i tih nekih prirodnih nepogoda, možda i poplava. Ja sad mogu biti pojačene i vjerasanje kiše, da se to otme kontroli, s obzirom da je Mars u Škorpionu, da može da bude izlivanje korita reka, reka tuge, Škorpije bi rekla, reka
koja može da, ono što kažu, one, da plaća nebo ponekad zbog nečega što se čini sa prirodom, da se prinije, da se priroda buni, hajmo je poštovati malo više, hajmo se zaista potruditi da priroda nam bude bliska, a i priroda nama, i da je ne zagađujemo ako to zaista ne moramo. Sve ima načina i treba biti u nekim situacijama odgovoran, i u mnogim odgovoran, u smislu da ne treba samo gubiti glavu kako ću, šta ću, poklepa, novac, sve, i onda se čovjek pogubi u tome i zaboravi sebe ili druge ljude oko sebe. Treba biti normalan. Normalnost je nešto što je najpotrebnije sada u ovim ružnim vremenima. Ne prelaziti bit, suštinu, srž onoga što nam je Bogom dano. Treba da se svi negde vratimo i sebi, i porodici, i toj veličini koja se zasniva na tradicionalnim pravim vrednostima. Sve moderno prihvatiti u zdravoj veličini. Ništa ne treba. Treba prihvatiti sve te moderne tendencije, ali da se zasnivaju na dobrim starim vrednostima. Tako da, dragi moji, pazite se u saobraćaju, i saobraćaju kritično. Takođe, ne pravite nešto što možete da kasnije se zažalite. Opet govorim, preticanje, vodite računa i ne jurite, ne žurite, pogotovo ako je kiša i vlaga i nešto što niste spremni, ili ste se iznervirali, naljutili, pa mislite da možda ste steli u avion, a ne u kola. Vodite računa u saobraćaju, molim vas, i shvatite ovo ozbiljno. Sunce pozicije Uran, možete i ovako praviti neke odluke, greške. Nemojte u ovom periodu ništa naglo donositi, pogotovo vi koji imate sunce kvadrat Uran, sunce pozicije Uran, sunce konjunkcije Uran. Sačekajte da prođe malo vremena, pa onda zdravog razuma donesite odluku. Jer sad mogu biti iskitrene i pune posledice. Toliko od mene. Hvala na pažnji i pratite me.